Da, rekao smo da sad u narednih par minuta razgovaramo sa našim prijateljima iz BioElixira i da vas podsjetimo zapravo na sve one moći koje BioElixir i BioElixirovi preparati mogu da učine vašem telu. Anđela, dobro jutro, dobro nam došla. Dobro jutro, bolje vas našli, dobro jutro svim gledalcima. Ajde da, evo, ja ću ponovno pročitati ovdje. Želite li da olakšate disanje, da bez straha pokažete svoju kožu? Oko svega toga može da vam pomogne BioElixir. Upravo tako, sve je lepo rečeno. BioElixir, da ponovimo za ljude koji ne znaju, je kompanija koja postoje već 38 godina, da su svi proizvodi na biljnoj bazi, prirodni su preparati, ne stvaraju nikakve kontraindikacije, ne stvaraju nikakve zavisnosti. Tu smo da uvek izađemo u susret ljudima, da ih saslušamo, da pomognemo pre svega, da rešimo svaki problem koji ljudi imaju i ljudi treba da nam veruju, ali ljudi su mnogo onako skeptični, pa ja vam ne verujem. Ne, nema potrebe. Samo neka slušaju mene i rešit ćemo sve. I savete, naravno, koje vi iz BioElixira preporučujete. BioElixirovi preparati i proizvodi su potpuno prirodni, da to kažemo i da naglasimo, i pomažu u otklanjanju tegoba kod sinusa, bronhitisa, bronhijalne asme, ekcema, psorijaze i herpesa. Tako je. U svemu tome mi smo najbolji, gde za 10 do 15 dana možemo da rešimo problem astme, problem bronhije, da se očiste pluće, da se očiste sinusi, da se uradi jedna dobra detoksikacija, da se reši problem ekcema, psorijaze, i moramo jako da delujemo, da ljudi moraju da shvate da je zdravlje na prvom mestu i da ozbiljno stvarno shvate to, da svaki problem može da se reši, i naravno BioElixir je tu da pomogne, da sa sluša svakog i da sve to isprati, da reakcija bude što burnija, da je detoksikacija organizma veoma bitna. Svi se pitaju kakve su simptomi te detoksikacije, kako sve to reaguje. Pa detoksikacija deluje kao bolan proces, ali nije uopšte. Kada se radi detoksikacija, koriste se kapi za uši. Zaustavi se samo za sekundu tu dok objasnimo ceo detalj. Evo, ja bih zamolio režiju, ako ne možemo da pronađemo telefon, dajte, otkucajte ovaj broj telefona. Evo, ponovit ćemo ga. 063-70-52-043. Ponovit ću, ovo je inače broj telefona koji je otvoren, tako, Anđela, 24 sata ljudi mogu da pozovu. Kažemo 24 sata zbog ovih koji zovu iz inostranstva, ima i takvih. Tako. Dakle, evo, ponovit ćemo broj 063-70-52-043. Pa će režija to izbaciti, a ti, evo, da kažemo taj postupak kako ide, detoksikacija. Tako je. Postupak detoksikacije podrazumeva da se koriste 4 proizvoda istovremeno, odnosno koriste se kapi za nos Simbio, koriste se kapi za uši, koristi se sirup Pribio od 100 ml koji čisti bronhije, čisti pluća, poboljšava disanje. I najbolji sirup koji diže imunitet, to je Pribio od 500 ml koji čisti sve unutrašnje organe, jetru, pankreas, creva, bubrege, kompletan organizam. Tako da kada se izvrši kombinacija ovih 4 proizvoda, izbacuje se višak vode iz organizma, diže se imunitet i čiste se svi toksini organizma. Ali osim vode izbacuju se i otrovi, svi oni koji su na talaženje tako urbani. Tako je. U organizmu postoji od 5 pa do 10 litara otrova, tako da sve se to jednom detoksikacijom izbacuje i čovjek je posle toga mnogo zdraviji i lepše se osjeća. Sama detoksikacija traje od 10 do 15 dana. Reakcije su onako malo burne. Mi volimo kada su na početku uvek burne reakcije, ali ljudi se plaše toga. Ja, o mene, mnogo mi curi nos. Ali to je dobar znak da reaguje telo i da se čisti. Tako je. Kada kažu meni mnogo curi nos, ja mnogo idem, mnogo izbacujem otrove putem stolice, putem urina. To je sve normalno, to treba tako. I što su jače reakcije, to će na kraju da bude bolje i bolje. Ako je na početku reakcija blaga, moramo i mi malo da se zabrinemo. Znači, što je burnija reakcija, to je bolje. Kod mene je baš bilo burno. Ne znam kod tebe kako je bilo. Da, i kod mene, ja sam stvarno imala... Ali sam se zaista posle toga osjećao onako. Molim te, moje prijateljice su se raspitivale za tu kremu za usne. Ajde, reci nešto o njoj, kreme za lice, za kožu. Naravno, tu je krema, odnosno maza za usne Hebio, koja čini usne lepšim. Naravno, vraća sjaj, usne su mekane. Od
se tiče krema, prosto ljudi se svađaju, odnosno da kažem žene se svađaju koja krema je bolji, koja krema od tri kreme će da pobedi, ali ja mislim ipak da je Dermio krema najbolja krema za negu, za lice, za kompletno celo telo. Ne moraju žene da imaju ili ljudi problema sa sekcijom psorijazom da bi je koristili. Koristi si preventivno za lice. Ja sam, na primjer, imala posekotinu i sekla sam se i onda samo mažem Dermio da to mnogo lako prođe. Tako je, kada smo kod krema, evo ja da spomenem Hidradent, to je noćna krema koja je veoma dobra od vitamina A i E, sadrži kolagen, vlaži kožu, vraća joj sjaj, mekoću, fenomenalna krema. I posle noći kad se probude ujutru vide da je lepo lice. Tako je, tako je. Što se tiče Vitaderm kreme, to je krema koja sadrži takođe vitamine A i E, bogata je bademovim uljem, to je dnevna krema, gde ova krema ublažava starenje, onako bore se toliko ne primećuju. Jednu za mene, molim te. Naravno. I žene su stvarno srećne kada koriste krem. Dobro, hvala ti veliko. Za decu smo tebi da kažemo, da imate i program za decu. I to da kažem, da moramo da brinemo i o deci. Kada su decu u pitanju, oni imaju problemi, kod njih treba da se imunitet podigne, bez obzira što su deca. Za njih može da se uradi također kompletna detoksikacija organizma, gde se opet koriste kapi za nos, kapi za uši, sirup Prebio Junior, koji čisti bronhije pluća, koji je baš namenjen deci. I naravno, tu je veliki sirup, opet Milosrdni anđeo, ali sve je to namenjeno deci i dečijem organizmu. Tako da smo, da kažemo, od godinu dana do 100 godina svi smo obezbeđeni i svako može da uradi detoksikaciju, da maže kreme i preventivno, i detoksikacija može preventivno da se radi. Anđela, hvala ti. Ovog puta si se baš onako navružala informacijama i mislim da su sve ove bile korisne za naše gledalce, vaše verovatno klijente. I samo još jedna stvar. Naša parola je samo čist organizam je zdrav organizam. Kada organizam nije čist, sve je ostalo problem. Tako je. Dobro, hvala ti još jednom što si došla kod nas, da podsjetimo gledalce na proizvode Bioeliksira, a mi da se podsjetimo kroz opširniju vremensku prognozu kako nas to vreme očekuje za drugi sat. Naravno, kako nas to vreme očekuje u narednih nekoliko dana. Imamo tu još neke redovne rubrike koje nismo emitovali i onda smo vrlo brzo tu sa vama.